Doveo sam vas u ATP Sport, sa nama je Nikola. Ćao Nikola. Ćao. Evo ovako, imam jedno pitanje za tebe, veoma važno. Znači, treniram metod maksimalnih naprezanja već mesec dana, jedem sve, nikako da nabacim mišićnu masu. Reci mi šta bi mi ti posavetovao od suplemenata, jer ovako ne ide. Pa znači za dobijanje mišićne mase najbolje je kombinacija proteina sa ugljenim hidratima. Znači da bi u principu podigao telesnu masu, moraš da pojačaš unos ugljenih hidrata i da pojačaš unos kalorija. Ovo je jedan od proizvoda znači, koji bi ja preporučio, to je veliko pakovanje Gainplexa, znači izbalansiran odnos ugljenih hidrata i proteina. Gaineri se piju obično posle treninga i u toku dana, znači pije se jednom do tri puta u toku dana. Pije se kao dodatak ishrani, znači kao užina bi neka bila. Aha. Između doručka i ručka bi se popila znači jedna doza, između ručka i večere druga doza i treća doza bi znači bila posle treninga. Opet sve u zavisnosti kad treniraš, da li treniraš prepodne ili treniraš popodne ili uveče, bi korigovao kako bi pio. To je znači jedan. Ima ovako malo drukčija kombinacija gejnera koji ima malo više proteina, malo manje ugljenih hidrata, on ujedno ima i vlakana dosta, ima omega 369, MCT, CLA, znači to su sve dobre kiseline, masne kiseline, ima opet blend proteina, ima izolat, kazein i protein iz soje. U principu, za dobijanje mišićne mase može da se iskoristi još neka vrsta preparata, da se ubaci, ali je ovo glavni osnov za dobijanje mišićne Znači, mase. to je baza neka koju ne treba izostaviti Tako uopšte. je, znači nikako. E sad, uz to može da se ubaci neki kreatin, neki glutamin, ili neki proizvod koji je ovako. Znači, to je već, to je gejner u koji je već ubačen kreatin. Kreatin koji daje malo na mišićnoj masi, dobija se na snazi. Ovo je idealna kombinacija zato što već ima kreatina u sebi. I kažem, on se pije posle treninga i još jednom u toku dana. Znači, on se malo drugčije pije od klasičnog gejnera. Znači, manje su malo doze i pije se samo dva puta dnevno. Opet, gejner ide sve u zavisnosti od kilaže. Znači, tri merice su ovde sad konkretno doza. U te tri merice 75 grama praha ima. Laganje za stomak. Obično gejneri, pošto imaju dosta šećera, teško padnu na stomak. Znači, zatvore te da ne možeš da jedeš, jednostavno izgubiš apetit, jer to bi ti bilo kao da si dva puta jeo, da kažem, kao da si pojeo veći neki obrok. Znači, kad bi ja, na primer, sad odradio trening, šta mi ti savjetuješ? Znači, da popijem gejner ili prvo da jedem pa da popijem Ne, gejner? prvo da popiješ gejner, zato što će se gejner brže apsorbovati ili da kažem već svaren. Znači, nakon jedno sat vremena, sat i po vremena, bi već trebao da jedeš, znači da imaš obrok. I tako isto i u toku dana kad se pije. Znači, kad ga popiješ kao užinu, već nakon 2 sata, 2,5 sata bi trebao da napraviš obrok. Evo ovako, dragi gledalci, ja sam izabrao svoj gejner, All Star Triplex. Šta sam Nikola još teo da te pitam? Reci mi, pošto adolescenti imaju dosta problema sa nabacivanjem mišićne mase zbog ubrzanog metabolizma. Reci mi, koje je rešenje za to? Pa u principu mogu da koriste i mlađe osobe, pa do nekih, da kažem, ajde jedno 14-15 godina, već bi moglo da se koristi, pošto je ovo u principu kao hrana u prahu. Znači, nema nikakvih nus pojava ako je osoba zdrava. Kažem, bukvalno je kao hrana u prahu, znači nema, tu su ugljeni hidrati, šećeri masti i protein. Znači, to se sve unosi iz Ono što svakodnevne, svakodnevno, da. da, iz svakodnevne ishrane, s tim da je ovo samo prah, pa je daleko jednostavnije popiti to nego sesti i jesti, pojesti Jeste i nešto. brže, mislim, I ne može brže, tako je. tolika količina, na primer, neko ne može da pojede, Tako je, onda znači ovo kao da količina da. ta koja se popije ovde, znači tih 75 grama praha, ovaj kako se zove, ne može da se unese, sad bi trebalo da se pojede, lupam, nekih možda pola kilograma mesa uz salatu, uz, da kažem, neki hleb koji nije beli hleb, znači ražani, da bude kukuruzni integralni hleb, da se ne bi previše unosilo ugljenih hidrata. U principu, znači ovaj gejner može da se koristi, ne samo taj, može da se koristi i ljudi koji ne treniraju. Znači da ga piju kao dopunu ishrani. Kao što sam rekao, između obroka se pije, onda bi se smanjila doza, pila bi se jednom do dva puta dnevno i čak tad ne mora ni da se pije puna doza, nego može da se prepolovi, pa da se pije dva puta po pola doze, odnosno jedna doza u toku dana.
Što se tiče kombinacije, isto kao ovi šejkovi što postoje. Tako, isto se znači pije u nekim šejkerima, iz jednog razloga, zato što se mnogo lakše smuti u šejkeru i zato što se lakše sipa, ali šejker širok, a flašica neka ili čaša ne bi mogla lepo da se, da kažem, izmuti. Rezime, koja je razlika samo, pošto vidim da i gainer i protein su veoma slični. Pa protein je čist protein, znači nema ugljenih hidrata, nema masti, nema šećera, znači ima, ne znam, možda 1 gram ugljenih hidrata, 1 gram šećera, 1 gram masti, ne možeš da se zamastiš, ne možeš da dobiješ na salu. Naravno, opet mora da se vodi neka korigovana ishrana da ne bi iz ishrane unosio taj višak ugljenih hidrata, šećera i masti, dok je gainer već ubačen protein, plus ti ugljeni hidrati, ima i šećera i masti, ali sve u tom nekom odnosu... Izbalansirano. Tako je, da. Znači da ti bude kao baš kvalitetan obrok gde si pojao neki. Ok, kako ja vidim, ovi All Star suplementi su zadovoljavajući skroz, tako za svačije pa potrebe. Oni su, pa da, znači imaju odličan ukus, odličnog su sastava, imaju veliki izbor ukusa i proteina i gainera, tako da za svačiji ukus može da se nađe po nešto i najbitnije je što su, da kažem, svi istestirani i sve sertifikate imaju, tako da i što se tiče profesionalnih sportista, znači ne mogu da padnu na doping testu, i što se tiče rekreativaca, znači potpuno su zdravi i, da kažem, prirodni.